Sa nama u studiju je predsednik upravnog odbora Societe General banke, gospodin Goran Pitić. Gospodine Pitiću, dobar dan i dobrodošli. Hvala lepo, dobar dan. Dobro večer. Od vas molimo stručno mišljenje šta možemo očekivati posle posete francuskog premijera Srbije u ekonomskom smislu? Pa možda prvo jedan utisak, pošto imam prilike da čujem ta direktna obraćanja dva premijera, prvi utisak imajući u vidu neko iskustvo koje imam u tim državnim posetama i razgovorima između različitih vlada, stvarno bih rekao da na neki način osetilo se jedna vrsta dobre ambicije, kao prvo. Znači, jedan i drugi premijer su na neki način istakli određene ciljeve koje bi volili da vide u nekom periodu ispred nas i to nisu onako lako izrečene, rekao bih, izjave, nego bazirane na, s jedne strane, očekivanjima, s druge strane i na onima koji su tu došli da bi se to i desilo. A konačno, to je ne mala delegacija privrednika sa strane Francuske i to oni koji su stvarno realno moguće prisutni ili već prisutni kod nas. Znači, to je prva stvar što je važna, a druga stvar je onda šta stvarno možemo očekujemo da se desi. Jer svedoci smo bili gomile protokola i sporazuma i memoranduma i svega onoga što prati normalno rade određene države, ali da nakon toga negde to nestane, zaboravimo, pa se desi neki novi memorandum i tako dalje. Mislim da najvažnije je da, imajući u vidu da se radi ipak o velikim projektima, znači to nisu, francuske kompanije su biti, da kažem, konglomerati ili velike kompanije, i po tome je Francuska i poznata da je pripada krugu zemalja koja je obeležena tim velikim državnim sektorom ili velikim privatnim kompanijama, snažnim, za razliku od Italije koja je na konceptu manjih i srednjih preduzeća, da mi možemo da podignemo taj apsorpcioni kapacitet, ja bih rekao, kako državni, da tamo gde nedostaju projekti, da se ti projekti završavaju, tamo gde nedostaje možda dobra organizacija, što neretko država ne uspeva da završi projekte zato što ne znate na koje vrata da pokucate. Jednostavno ne znate ko je stvarno odgovoran da, i ko je potpuno u toku na koji način određene stvari mogu da se dešavaju. Ja se nadam da, imajući u vidu da se radi o par velikih projekata koji su realni da se dese u Beogradu i Srbiji, ja se nadam... Pa to su, evo, videli smo da je potpisan jedan memorandum o metrou čak, to je pitanje infrastrukture, potpisano je nekoliko sporazuma po pitanju infrastrukture, ne zaboravimo, nas tek čeka realizacija tih nekih 3 milijarde evra, mi imamo koje su potpisane, koji su vezani uglavnom za projekte iz infrastrukture, znači to su putevi, mostovi i tako dalje. Tu je aerodrom normalno kao jedna od bitnih tema, tu su neki projekti vezani za Beograd gde ima par francuskih kompanija koje potencijalno mogu da budu partneri u tome. Znači stvarno ima, ajde kažemo, narodski mesa u ovoj priči, ali od interesa do realizacije, imajući vidu da taj interes je postoji 2001. godine, pa smo videli da je taj polako interes jenjavao. Desio se onaj prvi talas kada je došao Lafarge koji je uzeo Beočin, ne zaboravimo, tu je Michelin već dugi niz godina prisutan, određene finansijske grupacije kao i Societe Generale banka koja je 37 godina prisutna u Srbiji, nekada Jugoslaviji, ali nekako vremenom su Francusku istisnule neke druge, da kažem istisnule, pokazali su više apetita, ja bih rekao, zemlje kao što su posebno Italija, Nemačka, kao što je Austrija u nekom segmentu i normalno region, pošto je to prirodno da zemlje u regionu sarađuju. Pošto ste vi bili u toj vladi 2001. godine, šta je po vašem mišljenju razlog da taj početni talas gde se osetila jedna dobra volja i gde su investicije se i realizovale, zašto je kasnije u tom daljem periodu došlo do tog nekog do te nezainteresovanosti za dalje? Ja mislim da je obostrano. Ja mislim da je obostrani, ajde da kažem, čak problem, rekao bih. Ne zaboravimo, 2003. godine kad je ubijen premijer, došlo je do one prve reorganizacije vlade, došlo je do izbora i tad je došlo do stvaranja jedne nove vlade koja mislim da nije uspela da animira te velike zemlje, posebno Nemačku i Francusku. 2001. do 2003. godine, iako ministar maltene sam kvartalno išao u Nemačku, a bio sam i često u Francuskoj. I nekako je postalo razumevanje da sve ono što Srbija hoće da ostvari u toj evropskoj porodici, jer se deklarisala, a ne samo deklarisala, nego je krenula putem evropske integracije već 2001. godine, da jednostavno ne može da uradi ako uza sebe nema ili nekog mentora,
kao što je Hrvatska imala, pretpostavlja se, Nemačku, ili veruje se i zna se. Tako je za nas negde bilo opredeljenje u tom trenutku da bez najveće evropske zemlje kao što su Nemačka i Francuska, da teško možemo samostalno da guramo ili uz nekog, da kažem, nek ne zamere ostale zemlje, ipak outsidere. Francuska je peta zemlja u svetu, znači kad pogledate, Francuska je gigant po kompanijama i kad nabrojite u određenim oblastima koje su od interesa i za nas, to su stvarno velike, velike kompanije. I ne samo to, znači, to je danas premijer Valls u jednom trenutku, pošto je inače španskog porekla, što je interesantno, što govori opet o Francuskoj, o tom potencijalu prihvatanja raznolikosti tog različitosti, da kažem, koje postoje uključujući i nacionalne pripadnosti, iznao jednu vrstu, rekao bih, emotivnog nastupa, podsjećajući da nas i Francusku stvarno vezuju dugotrajne prijateljske veze, ne samo istorijske, u smislu kad je bio problem, uključujući ovo što je bilo kad je, ne zaboravimo, on sutra ide u Obrenovac, pošto je predsjednik Holand bio inicijator donatorske konferencije o pomoći ugroženima od poplova. Tako da, znači, ne samo onim lošim vremenima, nego da ne zaboravimo ono što je verovatno i biće nekog naroda, ja bih rekao, to je pitanje njegove pismenosti, njegove kulture. Jako puno nas vezuje po tom kontekstu. Nas vezuju umjetničke veze sa Francuskom, mnogo naših ljudi se ranije školovalo u Francuskoj. Puno naših ministara financija je vezano za francuski edukativni sistem u godinama 19. i 20. veka, da ne govorimo o našim slikarima koje se nalaze u toj pariskoj pariskom prostoru, da ne govorimo o raznim kulturnim predstavama koje se dešavaju o tome, konačno da francuski jezik je neretko drugi jezik u mnogim školama u Srbiji. Tako da, znači, puno toga ima, to se osjetilo i danas, ali ipak se sve svelo na kraju da su ekonomski odnosi ono što treba, kako god okrenete, dođe ona ekonomija, jel tako, što je dobro, ja mislim, i kažem, nadam se da će nakon ovoga, kad prođe ovaj susret, da će određeni projekti koji su definisani kroz ove memorandume kao mogući za saradnju između Francuske i Srbije, da će se odrediti kvalitetni mentori na nivou države, grada, koji će biti sposobni da taj proces vode transparentno, odgovorno, efikasno, da organizuju timove koji će moći odgovoriti tim zadacima i konačno da mi kažemo stvarno šta hoćemo. Jer priča o metrovu traje već 4 godine. Da, baš sam to hteo da vas pitam o metrovu. Mislim da to građane najviše zanima, Beograđane. Dakle, koliko vi, iako direktno niste uključeni u to, ali šta bi po vama bile onako jedne pozitivne stvari koje biste vi sada videli u ovom susretu ili ugovori koji bi bili potpisani, koji bi delovali ohrabrujući da kažete, aha, ovo je već zrelo da zaista može nešto da se desi? Ja mislim da Beograd tu može da isprednjači. Mislim da Beograd već ima spremne određene projekte, posebno u delu vezanih za vode, fabrike voda ili preradu, čini mi se, i otpadnih voda, ako se ne varam, da slučajno ne upotrebi neki engleski termin. Ili francuski. Ili francuski, da volim, pošto je prilika da se upotrebi francuski termin. Evidentno da se ozbiljno razgovara metrou, ne zaboravim, tu je francuska vlada potrošila već određeni novac jer je finansirala studiju izvodljivosti, koja na neki način trebalo da potvrdi ili postavi znakove pitanja na temu šta je to što bi Beograd trebalo da ima kad je u pitanju metro. To je ogromna investicija. To je može okvirno se kao? Milijarda plus za prvi segment, to je ona prva faza. Da se pogreši malo, košta mnogo. Tako da bi trebalo da se vidi prvo šta je stvarno potrebno u Beogradu. O tome se puno razmišlja, ima puno ideje. Ja, koliko sam razumio, postoji ponovo znak pitanja šta je stvarno potrebno u Beogradu. Ja lično mislim da stvarno treba biti jako oprezan i po pitanju šta je potrebno u Beogradu, po pitanju kakve garancije ćemo davati ako ulazimo u privatno javno partnerstvo ili koncesiju sa određenim partnerom, i po pitanju šta su stvarni prioriteti i Beograda i Srbije, jer današnja tema u sve to što sve treba da bude usmereno konačno građanima jeste primarno vezana za
neki životni standard koji nije nužno samo prevoz. Vidim da gledate šta se dešava, pa idemo verovatno... Jeste, moramo da se ponovo uključimo u Palatu Srbije. Hvala vam najlepše.